Poštovani gledalci, ja sam Vojin Radovanović i gledate kanal Srbin Info. Danas za Srbin Info govori predsednik pokreta Ljubav, vera, nada, gospodin Nemanja Šarović. Gospodin Šarović u današnjem NIN-u, u svom autorskom tekstu, se bavi stvarnim i prikaznim vrednostima poklona koje je predsednik Srbije Aleksandar Vučić dobijao za vreme mandata, kako mandata predsednika, tako i mandata prvog čoveka vlade Srbije. Gospodine Šaroviću, hvala vam tome što govorite danas za Srbin Info na ovu temu. Da, hvala i vama na pozivu. Pre svega, kako ste se zainteresovali za ovu temu, da se baš ovom temom bavite u današnjem NIN-u? Pa, znate kako, mnogo se u javnosti priča o tom navodnom Vučićevom poštenju. I mislim da je najefikasniji način da se razbija taj mit kako je on, Bože moj, pošten, a te on stalno, evo, recite šta sam ja ukruo, evo, pokažite šta sam ja to uradio i tako dalje. On voli da izigrava žrtvu i pošto je toliko često pitao i tražio da mu pokažemo šta je to što je on, koji je zakon prekršio, šta je to što je on ukrao i šta je to čime je on oštetio državni budžet, ja se potrudio da pronađem konkretne podatke i da ih učinim dostupnim javnosti. I pronašite ih gde? To su podaci koji su javno dostupni i to su podaci Agencije za sprečavanje borbe protiv korupcije. Dakle, ne radi se ovde o nekoj mojoj imaginaciji, ne radi se o nekim, da kažem, navodnim dokazima ili o nekim mojim tvrdnjama. Ovde se radi o izveštajima koje je lično sastavio, potpisao i predao Aleksandar Vučić. U skladu sa zakonom, ranije se zvao Zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, danas je Zakon o sprečavanju, odnosno Agencije za sprečavanje korupcije, svaki javni funkcioner je dužan da prijavi u roku od 10 dana od dana dobijanja, da prijavi svaki poklon koji je dobio, da navede ko je poklonodavac, da napiše koja je vrednost poklona i da označi da li je taj poklon postao javna svojina državnog funkcionera ili je postao javna svojina, odnosno državna svojina. Zakon kaže i zakonske odredbe kažu da javni funkcioner može zadržati samo poklon koji ne prelazi 10% prosečne plate, odnosno čija vrednost ne prelazi 10% prosečne plate. U to vreme to je bilo negde oko 300 evra, što znači da Vučić nije smeo zadržati... Pričamo o kojoj godini? 14. i 12. Dakle, 12. 13. 14. godine. 2012. 13. 14. Dakle, zakonsko ograničenje sledeće. Prvo je ograničenje da po pravilu imovina, da svaki poklon koji dobije funkcioner postaje javna imovina, odnosno državna, da izuzetno, ponavljam, funkcioner može zadržati poklone čija vrednost ne prelazi 10% prosečne plate i da ukupno u toku kalendarske godine ne sme zadržati poklone ukoliko oni prelaze iznos jedne prosečne plate. Jedne prosečne plate na godišnjem nivou. I vidite i sami, dakle... I ono što ja ovde vidim, posle sudeći, po ne prelaze. Po izveštaju, ja sam odštampao, po izveštaju za 2012. godinu, Aleksandar Vučić je primio ukupno 28 poklona. Da, da. Odnosno, od raznih državnika. Da li ih je on, koliko ih je dobio, šta je dobio, to treba da utvrđuje Agencija za sprečavanje korupcije, ali prijavio je 28 poklona. Ukupna vrednost tih poklona je 19.700 dinara. Dakle, 19.700 dinara poklona za najmoćnijeg čoveka u državi. Prema Vučićevim tvrdnjama ispada da je prosečna vrednost poklona bila 700 dinara. Kada krenemo na dečiji rođendan, kada krenemo na slavu... Pojedinačnog poklona, da. Pojedinačnog poklona, da. Dakle, pojedinačna vrednost u proseku poklona koje je dobio na osnovu vrednosti koju je on dao. Dakle, zakon govori o tržišnoj vrednosti, o realnoj tržišnoj vrednosti. Ako pogledamo kolika je vrednost tih poklona, vidi se da je ona daleko ispod realne tržišne vrednosti.
i da je suštinski time što je značajno umanjena i što je prikazana vrednost u izveštajima daleko i od realne tržišne, da je zapravo tom zloupotrebom i kršenjem zakona Aleksandar Vučić omogućio sebi da sve te poklone zadrži u ličnoj svojini. I veliko je, da kažem, zanimljivost i to da iako kaže zakon da izuzetno neki poklon može zadržati javni funkcioner, kod Vučića nije bilo izuzetka. Sve poklone bez izuzetka, svih 28 u toj kalendarskoj godini 2012. postali su njegova lična svojina. Koje su cene, to možete pogledati i vi. Dakle, tu pa da, ovdje ima raznih poklona, gledalci mogu upravo i da to vide sad u kadru. Dakle, tu je fotoalbum sa zajedničkim fotografijama, rečnik nemačkog jezika, samovar za čaj, šahovska tabla, jeste, ali ajde flaša rakije. Da ne prelećemo tek tako preko tih poklona. Vi ste pomenuli samovar za čaj. Da. Samovar za čaj je poklon... Koji je dobio od Kirila Kravčenka. To je Aleksandar Vučić dobio od Kirila Kravčenka, koji je u to vreme bio direktor naftne industrije Srbije. I koji u to vreme bio jedan od direktora Gazprom Njefta, najmoćnijeg energetskog giganta na svetu. Dakle, dolazi čovek koji predstavlja jednu od najmoćnijih svetskih kompanija i Aleksandru Vučiću, prvom potpredsedniku vlade, zaduženom za borbu protiv korupcije i kriminal, navodno donosi ruski samovar za čaj, donosi mu na poklon, koji vredi po izveštaju 1000 dinara. Tako je. Probajte da izguglate, pa ne možete ga ni na kupujem prodajem naći za toliko, a kamoli da nađete nov, dakle možemo i zajedno otići da i to bude neki predlog za jedan od vaših narednih priloga i emisija, da obiđemo malo radnje po Beogradu i da vidimo da li se može naći za 1000 dinara samovar za čaj, a ne verujem baš da je Kiril Kravčenko doneo neki najskromniji, najjeftiniji, jer kompanije imaju te reprezentativne poklone. I naravno da su oni u skladu sa imidžom kompanije. Mislim da niko ozbiljan u Srbiji neće poverovati da je Kiril Kravčenko, predstavljajući Gazprom, doneo poklon od 1000 dinara. Evo, na primjer, jako zanimljiva je i metalna tacna dimenzija 6x12 cm, koju je dobio od Gian Paola Di Paolo, ministra odbrane Italije, 27.11.2012. godine, protokolarni poklon, vrednost 30 dinara, dakle, ministar odbrane Italije je... Ministar odbrane Italije dolazi poklonio Aleksandru, po Aleksandru Vučiću, kolegi. Tada tacnu 30 dinara. Ni to vam se ne čini realno. Ali, pazite, metalnu tacnu. Šta znači metalnu tacnu? Kakva je to metalna tacna? Od kog je to metala? Da li je srebrna metalna tacna? Da li je zlatna? Da li je od platine? To je sve nešto što utiče na vrednost, ali kakva god da je. Ja apsolutno odbijam da poverujem da je ta tacna mogla koštati 300 dinara, pa da mu je doneo Einzer da je kupio kojim se služi piće u kafiću, pa je on valjda košta više od 300 dinara. Znate, dakle, očigledno je da je se radi o korupciji. Ja zaista ne verujem da ministar odbrane Italije u prilikom zvaničnog susreta može bilo kome predati poklon u vrednosti od 2,5 ili 3 evra. Dakle, kao da su iz Kinder jaja vadili te poklone. Vi kažete u tekstu, nakon što spominjete primjer Gian Paolo Di Paolo, spominjete primjer, kažete da kriterijum procene tržišne vrednosti poklona može biti problematičan, sljedeći podatak da su sve umjetničke slike, jedna sa motivima Pakistana, dimenzija 50x90 cm, poklon ambasadora te Islamske republike, i druga sa motivima Indonezije, poklon ambasadora najveće ostrovske države na svijetu, procenjen na 800 dinara po komadu, tačno koliko je prethodno pomenuta kravata, dok je slika sa motivima Iraka, neznatno manjih dimenzija, 50x80 cm, procenjena na vrtoglavih, kako kažete, 600 dinara. Vama je tu čudno kako je moguće da slike, da fotografije budu te dimenzije procenjene na tako malu cenu? Dakle, ne radi se o fotografijama. Fotografija slike, je jedno, tu se radi o slikama. Slikama. Dakle, jedno je umetnička slika, a drugo je fotografije. To, ja se nadam da ja nisam jedini u Srbiji kome je čudno da prilikom susreta
sa stranim diplomatom, kada donosite na poklon nekome, da li je prigodan, da li je protokolaran, to su pokloni koji su pitanje prestiža, kojim vi poklanjate sopstvenu državu. Znate, u diplomatiji postoji određeni bonton. Niti možete i niti smete doneti previše skup poklon, dakle nećete naravno u nekom redovnom susretu doneti poklon koji vredi nekoliko miliona evra, ali isto tako nećete sasvim sigurno doneti ni poklon koji vredi nekoliko evra. Na taj način vi možete da uvredite i onoga kome donosite poklon i državu koju on predstavlja. Ako pogledate cene, samo platna koja su potrebna, slikarskog platna, vi za taj novac ne možete kupiti ni prazno slikarsko platno. A kamoli da ne govorimo dakle o bojama koje opet nešto koštaju, da ne govorimo o ramovima, ja ne znam da li postoji, pazite, to je kako god, realna tržišna cena. Tržište je nešto što može da varira, ali ajde da obiđemo sve galerije u gradu, vi i ja, ajde da obiđemo svako mesto u gradu gde se prodaju slike. Ja vam garantujem da ne možete ni u Knez Mihajlovoj bez rama na običnom papiru, ne na slikarskom platnu, ali da ni u Knez Mihajlovoj ne možete naći bilo kakvu sliku, dimenzija 50 puta 90 cm za 800 dinara ili 50 puta 80 cm za 600 dinara. To je nemoguće. To jednostavno nije realna tržišna cena, niti može biti. Ne može se za taj novac kupiti ni potreban materijal, a u umetničkom radu i ovim okvirima, ramovima, jednostavno da ne govorim. Kako komentarišete to što Ivica Dačić nije prijavio ni jedan poklon za vreme, dakle, koliko sam razumio, 2012. godine do 2014. nije prijavio nikakav poklon da je dobio? Ne, Ivica Dačić nije prijavio ni jedan poklon od 2010. Od 2010, da. Dakle, 1. januara 2010. 1. januara 2010. je stupio taj zakon na snagu. I time je uvedena, to je prvi zakon, po kome su obaveze funkcionera bile čak i restriktivnije. Po tom prvom zakonu, javni funkcioneri su mogli da zadrže samo poklone koji ne prelaze 5% vrednosti prosečne mesečne plate u tom periodu. Kasnije je novim zakonom 2012. godine, koji je donet kad je već Vučić bio na vlasti, tada je povećano na 10% prosečne mesečne plate. Dakle, zakon je donet 2009. godine, stupio je na snagu, ili čak 2008. nisam siguran, ali nije ni toliko bitno. Ono što pouzdano znam, to je da je stupio na snagu 1. januara 2010. I od tada su državni funkcioneri počeli da prijavljaju nekakve poklone. I Mirko Cvetković, koji je bio predsednik vlade, i ne znam, Boris Tadić i mnogi drugi. Ivica Dačić, koji je bio ministar inostranih poslova, koji je obišao ko zna koliko zemalja, koji je primio ko zna koliko stranih ambasadora, koji je obišao sve žive kontinente. Možemo se mi detaljno baviti time, pa istražiti kojim je sve državama bio po arhivama vesti. Ali se radi o stotinama i stotinama susreta. Punih 25 meseci, znači od 1. januara 2010. do, ima tu mislim i datum, 2014. Dakle, tek u 2014. godini Ivica Dačić prijavljuje prvi poklon. 25 meseci nije prijavio ni jedan jedini poklon. E sad, da li je moguće da on za to vreme nije razmenio ni jedan poklon? Ja mislim da realno gledano to nije moguće i nije realno. Ili je verovatnije da on za taj period koji je duži od dve godine nije... Vi ovde kažete sve do marta 2012. godine. Tako je. Da, nije 25, prijavio. 25, pardon, znači, dakle, do marta 2014. 12. godine, da. Od 1. januara 2010. Od 1. januara 2010. sve do marta 2012. 25 meseci. Da. Ivica Dačić, kao zamenik predsednika vlade, on je imao te titule, zamenik predsednika vlade, prvi potpredsednik vlade i ministar inostranih poslova. Čovjek koji je imao
ogroman broj susreta, navodno nije primio ni jedan jedini poklon. On je dužan da prijavi svaki, bez obzira na vrednost. Neki je bio vredan 5 dinara. Mora je da ga prijavi u skladu sa zakonom. Tek od 2012. od marta, Ivica Dačić kreće da prijavljuje poklone. Nisu to pokloni neke velike vrednosti, ali je, ja ne mogu znati ili tvrditi ni da je on prijavio sve koje je zaista primio. Ali je počeo da prijavljuje. E sad, Vučić prijavljuje makar deo poklona od 2012. godine, da li je ta lista tačna i da li je konačna, ali vidite da je nelogično da, na primer, tu kravatu koju je dobio od svojih saradnika iz Ministarstva odbrane za Novu godinu, nju je prijavio i procenio je na 800 dinara. Tako. A sliku sa motivima Irana, Irana ili Iraka, mislim da je Iran u pitanju. Iran, koju je dobio od iranskog ambasadora, njenu vrednost je procenio na 600 dinara. Da li to vama pije vodu i da li vi mislite da je to realna tržišna vrednost? Ja iskreno ne mislim. Tu je također slika koju je dobio na poklon od, kako vi kažete, prebogatog i galantnog šejka Muhameda bin Zajda. Da. Predstavnika Ujedinjenih Arapskih Emirata, slika sa motivom Ujedinjenih Arapskih Emirata, dimenzije 50x70 cm, koja je procenjena isto kao i kravata na 800 dinara. Jeste, e sad, mene zanima tu jedna stvar, kad smo kod te procene. Da li postoji telo koje ono samo procenjuje poklone koji visoki državni funkcioneri prijave, ili funkcioneri sami prijavljuju i podnose izveštaj i sami pišu cenu koje? Da li neko to proverava? Ne, ili po zakonu, pazite, to je nešto što bi morala da proverava Agencija za sprečavanje korupcije. Mislim da oni koji dobijaju, dakle da pojasnimo, ajde samo prvo tu stvar što se tiče zakona. Funkcioner je dužan da prijavi svaki poklon u roku od 10 dana. Na kraju kalendarske godine, mislim da je rok do marta za prethodnu godinu, svaki javni funkcioner predaje takozvani katalog poklona, registar poklona. Odnosno, registar se vodi kod Agencije za sprečavanje korupcije. On predaje kompletan spisak na kome stoje sve te oznake, rekao sam, poklonodavac, vrednost poklona, da li je postao javna svojina ili lična svojina državnog funkcionera. Da. Ne postoji u zakonu telo koje se bavi tom procenom. Izveštaj sastavlja lično svaki funkcioner. Potpisuje ga i predaje agenciji. Da li vi mislite da Aleksandar Vučić u trenutku kada je pisao taj izveštaj nije bio svestan da slika koju je dobio od šejka Bin Zajeda Al Nahjana, svog brata, kako on govori, koji je došao kako bi u zvaničnu posetu, kako bi najavio velike investicije koje su vredne više stotina miliona evra. Da li vi mislite da je šejk Bin Zajed, čija se vrednost lične imovine procenjuje na nekoliko milijardi, da li vi mislite da je on ikada ikome u životu poklonio nešto što vredi 800 dinara? Da li, pazite, veliko je pitanje, da li on ikad u životu u ruci držao stvar koja vredi 800 dinara? Što mislite da izađe na kiosk pa kupi upaljač ili hemijsku olovku? Dakle, pitanje je da li je on rukom dotakao nešto što košta 800 dinara u životu. Mislim da je sasvim sigurno da u zvaničnom diplomatskom susretu najmoćnijem čoveku države u koju želi da investira poklanja nešto što košta 800 dinara. Koliko su za poklon izdvojili i saradnici Aleksandra Vučića iz Ministarstva odbrane. Mislim da je to uvreda, bukvalno uvreda za zdrav razum. Šta to znači? Da. Vi također kažete da tokom 571. dana je imao susrete sa predsjednicima Evropske unije, Velike Britanije, Angole, Mađarske, Nemačke, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Hrvatske, Crne Gore, Belgije, Francuske, Bahreina, BiH, Rusije, Kraljevine Norveške, Danske, Belorusije, Grčke, Italije, SAD-a, Australije, Poljske Republike, Irske, Slovenije, Kine, Irana i Ugande i mnogih drugih država, i sve to bez jednog poklona. Da li u zakonu postoji, ako se na kraju ustanovi da Aleksandar Vučić je poklone primio, a nije ih prijavio po zakonu,
da li po zakonu postoje posledice, određene posledice koje bi Aleksandar Vučić mogao da snosi, koje bi trebalo da snosi jer nije obavio nešto po tom zakonu? Naravno da postoje. Dakle, Agencija za sprečavanje korupcije tako je vodi postupak. I mislim, najvažnija sankcija koju... Ne znam da li treba da je očekujemo, da me neko ne shvati pogrešno. U normalnoj državi, posle ovakvog skandala, predsednik države bi sasvim sigurno podneo ostavku. I za manje se podnose ostavke na zapadu. Dakle, da pojasnimo samo o čemu se tu radi. Taj poklon o kome smo malo pre, dakle, u 2012. godini ima 28 poklona. U 2013. godini Aleksandar Vučić je prijavio samo na početku godine dva poklona. Jedan od šejka Bin Zajeda u vrednosti, to je ta umetnička slika u vrednosti od 800 dinara, i drugi poklon koji je dobio takođe iz iste države od direktora državne kompanije Earth. Dakle, to je državna kompanija Ujedinjenih Arapskih Emirata. Piše tu ime kako se zvao ovaj odnosno kako se zvao direktor te kompanije. Da, moći će gledati da vidu dobio, i skeniran tekst. Ovaj, pa jeste, tako veoma da. Je zanimljivo. Od njega je dobio, kako stoji u izveštaju, odštampao sam tu, figuru kamile od plastike. Da, plastične kamile. U iznosu kamile. Od 400 dinara. Da li vi možete da zamislite u situaciju gde dolazi direktor državne kompanije Ujedinjenih Arapskih Emirata, sastaje se sa Aleksandrom Vučićem i donosi mu plastičnu kamilu od 400 dinara. Dobro, kako vam se ono čini, na primjer, kada je Sergej Lavrov poklonio Ivici Dačiću plastičan mikrofon? I što je još zanimljivije, Aleksandar Vučić je tu plastičnu kamilu od 400 dinara zadržao. Jer on je morao da napravi kolekciju. Nije to jedina plastična igračka koju je dobio u 2012. i 2013. Aleksandar Vučić, on je od predstavnika Kanade dobio plastičnog medveda. Dobio je, mislim, od predstavnika Indonezije plastičnog vojnika. I sve te plastične figure, yes, Indonezija, kako on kaže, su označene vrednošću od 400 dinara. To znači da je onda morao gospodin Vučić i plastičnu kamilu da zadrži, sve te poklone zadržao. I gotovo je zanimljivo što su sve cifre okrugle. Znači, 700, 800, 1000 i po, 2 i po, 1000, ni jedna cifra nije na... Pazite, ali to je toliko podcenjivanje. Ja ne verujem da išu u Deksiko Aleksandar Vučić da vidi koliko košta plastična kamila i da ona zaista vredela 400 dinara, pa da je ona taj način označio tu cenu, nego se radi onako o očiglednom podcenjivanju. Kako koga? Iznos pocenjivanju poklona koje je dobio. Mm-hmm. Pazite, ovo je svojevestan diplomatski skandal. On je pocenio sve te državnike sa kojima se susreo. I sve poklone koje je dobio. On je pocenio njihove države. Zar vi mislite da je moguće? Indonezija je najveća ostrvska država na svetu. Ruska federacija. Vi ste malo čas nabrajali te države iz kojih dolaze, koje je obišao. Aleksandar Vučić je u tom periodu obišao praktično sve kontinente i sastao se sa predstavnicima desetina i desetina i desetina država. Ja sam nabrojao samo neke i to se odnosi na prvih nekoliko meseci. I nije prijavio nijedan poklon. U suprotnom bi mi čitav tekst u Ninu i svih tih, sav prostor koji sam dobio, sve bi otišlo na nabrajanje zemalja. Dakle, u 2012. 28 poklona, u 2013. dva poklona, i to u januaru i jedan početkom februara, i onda do septembra 2014. godine Aleksandar Vučić ne prijavljuje ni jedan jedini poklon. 571 dan Aleksandar Vučić obavlja funkciju prvog potpredsednika vlade, predsednika vlade zaduženog za kriminal i korupciju, ministra odbrane, i sve vreme ne prima ni jedan poklon. On je izabran 2014. godine i za predsednika vlade. I ovaj period u kome nije primio ni jedan poklon odnosi se i na to vremensko razdoblje kad je on već bio predsednik vlade. 571 dan Aleksandar Vučić nije prijavio
da je dobio ni jedan jedini poklon. On je obilazio Srbiju, on je obilazio zemlju u regionu, on je obilazio Evropu, on je obilazio i druge kontinente, da. Od Angole preko, ne znam, Jakova. Ujedinjenih Emirata i tako dalje. Jeste, nema gde nije bio. Bahrein. Tako je. Zar vi mislite da je realno da za 571 dan, to su sve radni dani za Aleksandra Vučića, ali on radi svaki dan, on odmor ne ide, koji po ko zna koliko takvih susreta ima dnevno. Pazite, pokloni se dobijaju i poklon može da se dobije od saradnika. Pokloni kad obiđete najmanju mesnu zajednicu u Srbiji, pa neko vam iznese i pokloni flašu rakije, vi taj poklon morate da prijavite u skladu sa zakonom. Ispade da nikad sušniji period nije bio za predsednika države i da on 571 dan nije dobio, odnosno nije prijavio, sasvim sigurno jeste dobio, ali toga u izveštaju nema. Time je A zašto bi krivo to? Šta misle? Zašto bi prikrivao to? Zašto bi prikrivao cenu poklona? To neko objašnjava Aleksandar Vučić. Cena poklona, cena poklona je očigledno smanjivana i prijavljivana ispod realne tržišne vrednosti da bi mogao u skladu sa zakonom da zadrži te poklone. Zakon kaže da se mogu zadržati ako su do 10% prosečne plate. Nijedan od tih poklona, malte ne, osim možda tog fotoalbuma sa zajedničkim fotografijama i kravate koje je dobio od saradnika iz Ministarstva odbrane, ja ne verujem da ni jedan drugi poklon vredi na tržištu manje od tih nekih 3 ili 3,5 hiljade dinara. Dakle, ajde da iznese te... Ni plastično kamila. Pa ni... Ali, zar vi, gospodine Radovanoviću, zaista mislite da je neko doneo predstavniku druge države plastičnu kamilu, plastičnog medveda ili plastičnog vojnika vrednosti 400 dinara? Pa bolje ići bez poklona u tu diplomatsku postu, zar evo, vi da idete sutra kod predsednika države ili kod predsednika vlade ili svakako kod najmoćnijeg čoveka, bez obzira na funkciju koja dolja. Ja, kad bi išao, ja bi išao da radim intervju, tada mi poklon ne bi nosio, ali vidimo 2014. Ne bi, ali ako 2014. ga nosite, ono što je sasvim sigurno, ako ga nosite, ne biste podneli poklon od 400 dinara. Osim ako želite možda malo, da kažem, da sarkastično se postavite i da malo terate... Dobro, ali... Terate šalu. Ali 2014. pokloni su bili skuplji. Pokloni su 7000 dinara, je drvena figura u obliku zmije, duborez koji je dobio od kompanije Huawei, od China Railways Construction je dobio maketu brzog voza kompanije CRC, u vrednosti 4000 i sad tu se nabraju 7500 košta deo prinčevske odore od svile u drvenom ramu Vila Bokeljka od Liman Changa, basodara Narodne Republike Kine. Ta su pokloni bili skuplji. Tada se ta vrednost koja se prijavljuje, ona je sad već iznad te granice gde on može da zadrži te poklone. I od 2014. godine do danas, makar prema zvaničnim izveštajima koji su predati Agenciji za borbu protiv korupcije, Aleksandar Vučić nije zadržao u ličnoj svojini ni jedan jedini poklon. Mm-hmm. Dakle, mi imamo tri razdoblje. Imamo to prvo razdoblje 2012. i januar 2013. kada Vučić prijavljuje poklone, ukupno 30, ali je sve zadržao. A vrednost koja je prijavljena je daleko ispod tržišne. Imamo drugi period od početka februara 2013. godine do septembra 2014. 571 dan tokom koga Vučić nije prijavio ni jedan jedini poklon, a morao je u skladu sa zakonom, i sasvim sigurno je dobijao poklone, dakle to nije sporno. I imamo treći period od 2014. godine do danas, gde skače cena realna tržišna poklonima koje je dobijao, ali on više ne zadržava ni jedan jedini poklon u ličnoj svojini i onda je realno procenjena vrednost i nebitna. Ako to ostaje kao imovina države, onda je potpuno u krajnjoj liniji nebitno da li je to 5 ili 7 ili 15 ili 19 hiljada vrednost pojedinačnog poklona, nebitno je. Dakle, državna je svojina i on nema pravo da ga otkupi i da ga zadrži. Mm-hmm. Ono što sam vidio da ljudi komentarišu po društvenim mrežama, da je ovo prvi put kada je Aleksandar Vučić potpisao i nešto ukrao. Sad ja ne tvrdim da je krao ranije ili nije, ja samo, znači komentar ljudi je takav da
komentariše da je ovo prvi put da je Aleksandar Vučić to ukrao i to potpisao. Da li se slažete sa tim komentarima? Ono što je potpuno sigurno, to je da je ovo prvi put da mi imamo neoborive dokaze. Jer ovde se ne radi o tvrdnji Nemanje Šarovića. Ne radi se o optužbi, je, znaš, njegov brat ima ovo ili njegov sin radi ono, pa da može sutra Vučić da izađe na televiziju da kaže kme, kme, ja sam žrtva, napadaju mi porodicu, napadaju mi decu, napadaju mi brata, oca, majku, ne znam koga. Ovo pre svega nije napad. Ovo, znate, neki kažu zašto pljujete našeg predsednika. Krenuli su botovi malo da komentarišu, ali su se našli u nebranom grožđu, ne znaju kako da reaguju na ovo, jer ovo nisu optužbe, ovo su činjenice. Ja ponavljam, dakle, ovo su sve zvanični izveštaj koje je potpisao i predao Agenciji za sprečavanje korupcije Aleksandar Vučić. Ako izveštaji nisu tačni, onda za to što nisu odgovara on. Ja sam ubeđen da nisu tačni, jer vrednost poklona koja je prikazana nije realna, nije realna tržišna. I mislim da je potpuno jasno da se ovim dokazima ruši ta mit kako je Aleksandar Vučić navodno čovek koga materijalno ne zanima. Ovo su njegovi počeci. Vi vidite da on kasnije nije uzimao ni mnogo skuplje poklone, ali na početku ovog drugog perioda u kome je on vlast u Republici Srbiji, on više ni jedan taj poklon praktično nije ostavio, sve ih je zadržao. I ja ne vidim realno način da se on od ovih optužbi odbrani, osim tako što će mediji, svi koji su pod njegovom kontrolom, apsolutno, ja sam siguran, ćutati, što će krenuti, i tome se unapred radujem, sigurno i napadi na mene lično, jer to je modus operandi Aleksandra Vučića. I treće, što ćemo moći da proverimo, da li u Srbiji zaista postoji makar i jedan medij koji je objektivan, i koji sme da objavi nešto što nanosi realnu političku štetu Aleksandru Vučiću. Dobro, sada sam jednom tako. Za sada, ja sam, ne, naravno... Ne, naravno, nego da ne komentarišu medije, da ne gubimo vreme na to. Pre svega govorim o televiziji N1 i govorim o televiziji Nova S. Koje su, navodno, znate, kad se brani predsednik pa kaže vi ste američka filijala CNN-a, vi ste luksemburška televizija, vi ste Đilasovi, Šolakovi i tako dalje. Dakle, ovo je prilika da vidimo koliko će se oni baviti ovom temom i da li se oni bave, pod znacima navoda, napadima na Vučića. Samo onda, kada mu to ne nanosi realnu političku štetu i kada za to nema dokaza. I ovdje se i Krušik nisu nanosili realnu štetu. Kada imamo, pazite, kada imamo dokaze konkretne, kao prvo kada je afera Krušik u pitanju, tu se ne radi o Aleksandru Vučiću. Dobro. Radi se o Nebojši Stefanoviću koji je potpuno nebitan, koji je niko i ništa. Bio pre nego što je ušao u vlast sa SNS-om i koji je realno potpuno nebitan i sad. Pa on je lažni doktor nauka, dakle, čovek krpa. Kakve veze ima Nebojša Stefanović sa bilo čim. Dakle, mogu, šta je igra? Ti mediji koji su navodno protiv Aleksandra Vučića. Dobro, ne gubimo stvarno vreme na komentarisanje medija zato što da dovršimo priču. Dakle, oni će uvek napadati druge ljude, one koji su nebitni. Ali ajde da vidimo da li smeju, kako kaže naš narod, da udare zmiju u glavu. Da li smeju da udare na Aleksandra Vučića, koji je najodgovorniji čovjek za sve što se u državi dešava. On je taj koji postavlja sve izvođače radova, i Nebojša Stefanovića, i Vulina, i Hrkalovićku, i Dariju Kisić-Tepavčević, i Anu Brnabić, bilo koga od njih. I lako je napadati Zoranu Mihajlović, lako je napadati bilo kog ministra, smejati se Tomi, Moni i praviti priloge o njegovim glupostima, ali da vidimo da li smeju da udare na Aleksandra Vučića i da li će se baviti ovim, da kažem, dokazima koji nisu plod neke moje fantazije, nego zvanični izveštaj državnom organu. Da, hoćete se izviniti ako dobijete međuvremenu poziv za novo SN1? Zašto bih se izvinio? Ja sam rekao da vidimo da je ovo test, da vidimo da li smeju da udare zmiju u glavu. Bavite se, kao kažete, i žutim lopovima ovde. Znači, bavite se jednom krajnošću, jedna krajnost je Aleksandar Vučić, druga krajnost je on, to jest, ne kažete vi citirate Aleksandra Vučića koji govori o žutim lopovima, koji su
za vreme te vlasti, kante za otputke plaćali čak 12.342 dinara, kašičice za kafu umesto 25 plaćali su 625 dinara i pepeljare i po 2.400 dinara. Da li ste ovim hteli da pokažete jednu i drugu krajnost i šta je sad bila poenta uvlačenja sad ove priče u celu priču o Aleksandru Vučiću? Pa nije tu, da kažem, ne radi se ni o kakvom uvlačenju. Uvlačenje u Ja sam smislu podsetio one ne... koji će čitati taj tekst na način kako je Aleksandar Vučić predstavljao sebe kao borca protiv kriminala i korupcije. I to je bila, ja koliko se sećam, 2003. ili 2004. godina, kada je izbila ta afera, velika afera u to vreme, 2003. ili 2004. nije ni bitno, ali jedno od te dve godine. Kada je ispala velika afera, kada su čelnici Demokratske stranke opremali VIP salon Beogradskog aerodroma. Marija Rašeta Vukosavljević je u to vreme bila ministar saobraćaja, ona je bila u centru te afere. I onda je otkriveno, i to je iznosio Aleksandar Vučić, da su oni plaćali kašičice za kafu umesto 25 dinara. Dakle, tada je kurs evra, to je bilo pre 17-18 godina. On je bio neuporedivo manji nego danas. Oni su kašičice za kafu, čija je cena realna bila 25 dinara, plaćali 625. Oni su fikuse, i to je, nazivani su demokratskim fikusima, biljka fikus, koja je, nije mogla koštati više od 2000 dinara, plaćali su po 70.000. Da. Ne znam, neke garniture za sedenje, stotine i stotine hiljada dinara, to je milionska afera bila, i oni su, tada su bili u pitanju, kupili su neke umetničke slike Cileta Marinkovića, Olje Ivanjicki i tako dalje. Save Stojković i Mića Jeste, čija je Popović. procenjena vrednost bila 750.000 dinara, pazite, 2003. Četiri slike, Da, a 700.000 dinara, plaćeni oni su su platili 3,7 3 miliona. miliona i 750.000 Da. dinara. E sad, 8 ili 9 godina kasnije, Aleksandar Vučić ide u drugu krajnost. On slike koje vrlo verovatno vrede mnogo bliže tome 3 miliona i 750.000 ili ko zna koliko, on predstavlja da četiri slike koje je dobio od diplomatskih predstavnika Iraka, Irana, Indonezije i ne znam koga, i Ujedinjeni Ujedinjenih Arapski Arapskih Emirati. Emirata, dakle da četiri slike vrede ukupno 3.000 dinara. Pa to je, znate, 750 dinara po slici. Zar vi ne mislite da je to onako baš smejanje u lice i narodu i građanima Srbije i svakome ko ima malo zdravog razuma i dalje sačuvanog u sebi? Da vas pitam nekako za kraj intervjua, pitanje koje ste vi postavili, onako nekako retorski, u samom kraju vašeg autorskog teksta u NIN-u, da li su srpski mediji i društvo dostigli nivo zrelosti koji su Francuzi pokazali davne 1981. godine? Jeste, ja sam tu naveo jedan primjer iz diplomatske prakse. Dakle, tadašnji francuski predsjednik je primio nekoliko dijamanata od Bokase, onoga čuvenog diktatora, i to su bili ti takozvani krvavi dijamanti. On je u to vreme, Bokasa se družio sa evropskim jet setom, sa poznatim manekenkama, sa članovima kraljevskih porodica i tako dalje. Bio je veoma izdašan u tim svojim poklonima, i kada je otkriveno da je tadašnji predsednik primio te dijamante, izbila je velika afera u Francuskoj zbog koje je on izgubio na narednim izborima, i tada je François Mitterrand 1981. postao naredni predsednik Francuske. Dakle, da vidimo da li su mediji u Srbiji spremni da se bave ovim na taj način, da li će reagovati Agencija za sprečavanje korupcije, preduzeti, makar sada na osnovu javnih saznanja, oni su za ovo sve znali i ranije, preduzeti korake iz svoje nadležnosti, povesti postupak protiv Aleksandra Vučića i uputiti mu javni poziv da podnese ostavku na funkciju koju obavlja, jer ja mislim da za ovakav skandal i za ovakvu sramotu, da bi opomena bila onako potpuno nedovoljna sankcija. Očekujete li odgovor režima na ovu aferu koju ste otvorili ili očekujete da ćute kao što ćute na dokaze koji se iznose u slučaju Cvijana? Ja mislim da će oni za početak ćutati, jer njima je u interesu da bruka ne dospe do velikog broja građana Srbije i da je njihov interes negde da se o svemu tome ćuti. E sad,
Ja ne kontrolišem ni jedan medij. Hvala Bogu, evo, gostujem poprilično često na Srbin Infu, ali vi vidite i po broju pregleda da postoji veliki broj ljudi koji je zainteresovan za ono što imam da kažem. I svakako je da bi bilo zanimljivo, ja očekujem da me pozovu i televizija N1 i Nova S i različiti drugi portali koji smeju da dozvole da sagovornik nešto kaže o Aleksandru Vučiću, ne da izmišlja, ne da laže, ne da priča gluposti, već da izađem i da pokažem konkretne dokaze o njegovim kriminalnim aferama. Ovo je, potpuno je jasno, kriminalna afera sa neoborivim dokazima i ja ne vidim kako može režim Aleksandra Vučića iz ovoga da se izvuče osim ćutanjem i drugom medijskim spinovima. Tako što će sad lansirati razne druge vesti kojima će zabavljati narod, kako se ne bi govorilo o ovome. Ponavljam, odlična prilika da vidimo i od opozicije koga kontroliše, ko će smeti ovim da se bavi, ali isto tako i, ponavljam, najvažnije za mene možda da vidimo, ovo je jedan lep test sa televizijom N1 i Nova S. Da li smeju da se bave stvarima koji nanose realnu političku štetu Aleksandru Vučiću ili samo prenose onda kada se ne radi lično o njemu, kada nema nikakvih dokaza, kada je rekla kazala i tako dalje. Da li postoji materijala za neku krivičnu prijavu ovde? Pa evo, hoćete polako, li nešto tako raditi? Polako, hoćete mi ćemo li, biti aktivni. Raditi? Danas je izašao taj tekst u Ninu. Ja pravo da vam kažem, ovo je prvi put da sam dobio priliku da objavim nešto za Nin. Moj najveći strah je bio da ga na kraju neće ni objaviti, taj tekst. I kad sam video da je otišao u štampu i kad se pojavila ona naslovna strana gde se vidi najava za moj tekst, onda mi je, da kažem, negde laknulo. Da li ću imati? Imam još materijala koje pripremam. Ima i mnogo krupnijih afera u koje je takođe, znači, upleten Aleksandar Vučić koje pripremamo. Ovo je vrh ledenog brega. Nije ovo sve što mi imam. Dakle, ovo je jedan početak. Mi ćemo i u narednom periodu, bukvalno onako rafalnom paljbom politički govoreći, osuti po Aleksandru Vučiću, iznosit ćemo još mnoge druge zanimljive stvari, držat ćemo i konferencije za štampu i da vidimo koliko će to odjeka imati. Ja sam potpuno siguran da na društvenim mrežama, na vašem YouTube kanalu i još ovih nekoliko koji imaju hrabrosti i koji nisu na platnom spisku Aleksandra Vučića, da će to izazvati pažnju. E sad, svi ostali su njegove sluge i mislim da je to dobro. Ja očekujem i od nekih iz opozicije da će me napadati u narednom periodu. Svi oni koji su lažna opozicija skočit će da brane svog šefa Aleksandra Vučića od optužbi koje iznosi zli Nemanja Šarović. Ali i to je način da se prebrojimo i da vidimo ko je ko. Može li se reći da, s obzirom ste nekad bili sa Aleksandrom Vučićem u stranci, znate gde da, tako žargonski kažem, neko ne sati pogrošno, udarite tamo gde ga da boli? A znate, zanimljivo je da mene napadaju, neki kažu bio si sa Aleksandrom Vučićem. Ja pre svega nikada nisam bio na platnom spisku Aleksandra Vučića. Napadam se, ja vas samo pitam, pa ako možete mi odgovoriti. Sa njim sam bio, pa evo odgovaram, sa njim sam bio u stranci do 2008. godine, a neki su sa njim mnogo duže. I vidite da su upravo oni koji su najžešće napadali ranije i Srpsku radikalnu stranku, da su to oni koji su sad preleteli i koji su deo njegove vlasti. Ja niti sam bio sa njim ikada deo vlasti, niti to želim da budem, niti sa njim u stranci. Dakle, sve što radi Aleksandar Vučić mislim da radi potpuno pogrešno. Mislim da je u najvećoj meri uništio i medije i praktično sve državne institucije u Srbiji. Sistem koji počiva na jednom čoveku nije nešto što je održivo i ja ću učiniti sve što u mojoj moći da politički srušim Aleksandra Vučića. Ja se njega apsolutno ne bojim. Znate, mnogi ljudi me u prethodnom ovom periodu upozoravaju i govore kako ću ja završiti na primanju kao Cvijan, ali ja se Aleksandra Vučića ne plašim. Njega sa jedne strane lično ne mrzim, potpuno sam ravnodušan prema njemu, ali politički gledano učinit ću sve da ga što pre srušim sa vlasti, jer sam potpuno siguran da našu zemlju, da naš narod gura uporno u propast. Gospodin Šaroviću, ovim možemo zaključiti ovaj razgovor. Hvala vam na tome što ste govorili za gledalce Srbin Infa i za mejsku kuću Srbin Infa. Hvala i vama. Poštovani gledalci, ovo je bio predsjednik pokreta Ljubav, vera, nada, gospodin Nemanja Šarović, a ovde danas i sud